Ćao svima, ja sam Maršal i danas želim da vam pokažem kako da snimate svoj desktop ili da snimate neku igricu koju vi želite i kako da to okačite na YouTube, kako da smanjite veličinu, kako sve to skinuti, instalirati, znači sve potpuno besplatno i bezbedno, znači ništa nemojte da brinete, samo pratite video do kraja. Ovo će potrebati nekih 10-11 minuta, možda čak i 15, mada ne verujem, najduže će 12-13. Ok, ajmo mi odmah da ne odužavamo, da krenemo odmah. Znači šta trebate prvo da uradite, znači treba vam 4 programa, to su torrent, bilo koji torrent, najbolje vam preporučujem uTorrent ili qTorrent, nTorrent, kako god ga zovete. Xvid kodek vam treba, to sve ću vam dati linkove, sve za džabe i sve je to po 10, 2, 3 MB, tako 10 MB je najviše što može da bude. Treba vam Fraps, full verzija, znači ako skinete besplatnu verziju snimat će vam samo 29 sekundi. I treba vam Virtual Dub kako bi smanjili tu veličinu tog snimka. Pošto Fraps kad snimite jedan video od 10 minuta zauzme oko 5-6 giga i vi s pomoću Virtual Duba i Xvid kodeka možete to da smanjite. Pokazat ću vam i kako okačiti na YouTube, da. Ok, ajmo odmah da nadužavamo, da krenemo odmah. Znači prvi link vam treba da skinete torrent, znači idete na utorrent.com i idete na ovaj free download. Samo malo i idete, spustite malo dole i idete ovo free download i on će krenuti da vam se skida, idete save file i izađe vam. Ok, kada vam se torrent skine, uzmite i instalirajte ga, veoma je lako, izaberete samo jezik. Idete samo next. Ako vam pita nešto za Bing i za te toolbarove, samo čekirajte to. Znači ne bojte se ništa. Onda idemo na Fraps da skinemo. Znači cijela registrovana verzija. Idemo na ovo download torrent. Znači treba vam prvo torrent kako bi skinuli ovaj Fraps torrent. Znači skinete prvo torrent pa onda ovo idete. Idemo open with, uTorrent stavimo, idemo ok, i sad ću to odmah da otvori u uTorrentu, znači malo sačekamo i evo ga idemo, gdje ćemo da sačuvamo, ja ću na desktop, idemo u redu, ovo sam ja već skidao Call of Duty tako da nemojte da gledate to, znači ovo vam je bitno, ovo i tu, i sad ću odmah to meni da skine. Evo ga, skinuo je, piše šalje meni to na srpskom i ovamo odmah izađe preuzimanje završeno. Ok, izađemo sad iz toga i uđite slobodno u ovo i otvorite ove WinRAR i sad izađemo iz ovo i ovo samo otvorite i to vam je to. Ovo ne morate ni da čitate, znači kažem vam pročitaj prvo ili pogreši kasnije, znači ništa to nemojte da radite, to ne morate da čitate uopšte, znači to nije, a piše kao pročitaj prvo ili pogreši kasnije, znači boli vas kurac za to, ja ću vam sve objasniti, znači idete samo uključite instalaciju i instalirajte ga i dobit ćete ovu ikonicu. Ok, ja ću to sad obrišem i ovaj uTorrent zato što ne moram da ga instaliram, već ga imam instaliranog. Ok, dalje što skidam jeste Virtual Dub. Idete na ovaj link, sve linkove ću vam dati u deskripciji. Idete na Virtual Dub at SourceForge, stisnite tu i odmah ovaj download v1 odmah, znači taj prvi odmah skinete. Ok. Evo ga, sad će to za 3 sekunde krene da skida. Evo ga, idemo save file, WinRAR, ok. Izađemo, evo i to se sada skinulo. Njega ne morate ni da instalirate, znači uzmite ga samo i otvorite ga sa WinRAR-om.
idete odmah otvorite ovo virtualdub.exe i ono već odmah vam radi. Ok. I posljednji program vam je Xvid download, znači idemo samo ovaj Xvid for Windows mirror 1, idemo save file, sad čekamo taj je 10 MB, ja sam rekao da će biti najviše 10 MB, evo vidite 1.3 KB, 1.8 MB, znači sve je to malo, znači i evo skinuo se i on, njega pokrenite instalaciju, instalirajte ga gdje god želite, znači sasvim je nebitno, ja vam preporučujem u C program file Xvid, to je najbolje i sad ću ja to opet dobrišem, a mi to ne treba, virtualdub, to kad ste instalirali to, samo malo, kad ste instalirali taj Xvid kodek, vreme da vam pokažem, prvo fraps su sve te komande. Znači evo ga general, ako nemate ovo to vam je nebitno, znači ja koristim sad ovo zato što snimam desktop, a fraps je onako za igrice tako da vam ni ne treba ovo. Ako me nešto čekira od ovoga, znači ja sam očekirao sve, samo sam ovo očekirao i ovo sam čekirao. Ok, idemo dalje, FPS, znači FPS ovo sve očekirajte, ništa vam tu ne treba i ništa drugo ne dirajte. Movies obavezno stavite na 60 fps kako ne bi bilo nekih bugova u videoima i tim sranjima. Ok, ovamo video capture hotkey, znači stavite na koje dugme hoćete da snimate. Ja stavim na F7, mislim da je po defaultu F9. Ok, ovamo vam je da li će da vam snima zvuk kompjutera, ja sam to uključio, i ovamo da li će da vam snima vaš mikrofon. I meni je isto to uključeno. I ova sva tri očekirajte. Idemo screenshot, tu ništa ne dirajte, samo stavite JPG, pošto je to najbolje, i ovo očekirajte i stavite na koje dugme hoćete da slikate. Ok, samo malo. Ok, šta sad trebamo dalje da radimo? Svi biste me sad pitali, snimio sam jedan video i sada i zauzima 40 GB, ne mogu da ga okačim na YouTube, treba mu 100 godina, možeš li molim te da mi pomogneš kako to da radim? Pa mogu ljudi, znači mogu i tu da vam pomognem. Zato sam vam i poslao da skinete virtualdub i Xvid kodek, jer pogledajte sad ću vam reći. Čekajte, fraps, movies i sad da nađemo neki klip, znači evo ja sam ovaj snimao prošli put, ali sam uzeo pogrešan link pa moram opet da snimam. I samo otvorite virtualdub ili dub kako hoćete već, samo malo, evo ovo virtualdub.exe, izađemo i ubacimo taj klip, znači koliko zauzima, 10.5 GB, a 11 minuta traje. Znači mi ćemo sad njega ovdje da ubacimo. I sad zašto sam vam rekao da instalirate Xvid, zato što nećete moći da ga komprešujete ili da ga renderujete. Znači idete, kada ubacite video, idete obavezno na video, compression, spustite skroz dole, će vam biti ovaj Xvid što smo instalirali, idemo ok, file, save as, evi, i nazovemo ga kako hoćete. I ovamo obavezno evi. Ok, idemo save. I sad ću to dobit ćete ovo vam je nebitno. I ovo vam je bitno, znači sad je 140, a treba da dođe do 41.702. I ovo vam je, koliko kad instalirate, to vam je proces. I kad se ovo završi, video će zauzimati jako malo, ja to sad neću da uradim, zato što mi ne treba to. Ja to radim preko drugog programa, koji se zove Sony Vegas, to je, način je taj teži mnogo, a ovo vam je lakše i onaj program zauzima 2 giga, tako da oduzme vam i 2 giga rama kada ga upalite i sve, tako da vam bolje ovaj virtualdub. Inače ja radim protiv Vegas Pro zato što ja uređujem moje klipove i pravim one ikonice, to sranja, što uopšte nije potrebno, mada ja hoću to, a vaš izbor, znači ako hoćete to ukucate kako će inače instalirati Vegas Pro. Ja ću napraviti tutorial za nekoliko dana kako raditi u Vegas Pro 10.
Znači 10 vam je najbolja. I da, to bi bilo to. Ako vam se svidio, ja ću ovo da obrišem jer ja koristim Sony Vegas. Ako vam se svidio ovaj tutorial, lajkujte, šerujte, subscribeujte. I ako sam vam pomogao, bar mi nešto lepo recite u komentaru da znam da li vam radi. To je bilo to, ljudi, ali mislim da radi pošto sam to sve ja pre koristio, baš iste te linkovi i sve to. Dakle, to je bilo to, ljudi, pozdrav, vidimo se u nekom od sljedećih tutoriala ili u nekom gameplayu. To je bilo